Dobar dan i dobrodošli na moj kanal. Za sve vas koji ste prvi put na mom kanalu, da vam se predstavim, ja sam Snežana Dukanac, autor koncepta La Vie sans ride, odnosno život bez bora. Pre nego što započnem da pričam na temu nege kose, želela bih svima vama da se zahvalim. Sve više i više vas je, da kažem, subscribera ili pretplatnika na mom kanalu. To mi jako puno znači. Hvala vam na svakom komentaru. Hvala vam što na neki način osjećate tu energiju koju ja vama šaljem. Takođe, želela bih da se izvinjenje jedno da uputim pratiocima svog kanala. Ja uvek završim priču: budite mi lepe, negovane, a pre svega zdrave, jer sam živela u iluziji, tako da kažem, da će moj kanal pratiti isključivo žene. Međutim, sve više pripadnika jačeg pola, tako da od sad ću govoriti: budite mi lepi, negovani, a pre svega zdravi. Danas pričamo na temu nege kose i želim da vam pričat ću naravno o masci H Clay, to je maska za kosu profesora Stojiljkovića, i želim da vam kažem kako ja u suštini negujem svoju kosu. Znači, ako me pratite, znate da ja nemam neki, ne znam kakav kvalitet kose. Međutim, u poslednje vreme sam imala jednu, da kažem, neprijatnu situaciju koja mi se dogodila. Znači, u neverovatnim količinama mi je opadala kosa. Ja sam otišla, prvo što sam uradila, znači počela sam da onako surfujem po internetu i uvek sam nalazila, mislim na svim jezicima, znači koje ja znam, i na grčkim kanalima, i na ruskim kanalima, i na engleskim, i na francuskim kanalima, svi pričaju, pa čak i na našim kanalima, jel? Svi pričaju o gubljenju kose kod muškaraca. I prvo što sam se zapitala: Bože, zar je moguće da sam ja jedino žensko na ovom svetu kome se tako nešto dogodilo? I onda sam naravno otišla kod lekara. Kada sam rekla Žeromu šta mi se događa, on je rekao da moram da uradim neke analize, znači da vidimo prvo kakav mi je hormonski status, i naravno ja sam otišla, to odradila, sve je bilo kako treba, i onda mi je on rekao stres. Obzirom da je isključio sve medicinske razloge, jer po njegovom mišljenju kosa ne opada tek tako. Znači, mora nešto da se dogodi u vašem organizmu da bi rezultat ili posledica, da kažem bolje, svega toga bilo opadanje kose. I onda sam ja otišla i rekla: ok, ali ja sad zaista nisam pod stresom. A on meni kaže: a vrati se malo unazad, pa recimo jedno 3 meseca, 4 meseca pre toga. I stvarno se desilo da sam ja jedno 3 meseca pre toga, letos, imala jedan u avgustu, jedan onako žestok, da kažemo, stres. I kao posledica toga, meni je posle 3 meseca počela da opada kosa. I kad sam ga ja pitala: ali čekaj, zašto posle 3 meseca? Ja ću pokušati da prevedem ono što je on meni rekao, da u toku stresa, znači kad mi imamo neke jake stresove, naša kosa, znači vlasište, doživljava stres i dlake izumiru. Znači, on mi je rekao, upotrebio je glagol moh, što znači umreti. Znači, i vi nikad ne znate, kad sam ja pitala: pa dobro, koliko će to meni kose da otpadne, a on je meni rekao: mi ne znamo koliko je kose izumrlo, da kažem, u momentu tog tvog stresa. I stvarno je jednostavno, u jednom momentu je ta kosa prestala da opada. Ja uzimam suplementaciju koju mi je on prepisao. Ja vam neću pokazati to je sklop vitamina, ali obzirom da ovi vitamini koje ja uzimam, između ostalog, ako se unose nekontrolisano, mogu da izazovu kalcifikaciju u organizmu i pad magnezijuma, što znači da bude jako gadno, a kalcifikacija može da izazove u nekim najdrastičnijim situacijama i karcinom. Ja ne kažem da od suplementacije to možete da dobijete, ali u svakom slučaju postoje vitamini poput vitamina C koje vi bezbedno možete da unosite, da kažem, na svoju ruku, a za sve ostalo ja ipak smatram da to treba da radi lekar. Ima još jedan, kako se zove, serum organskog porekla, to ću vam slikati i ostaviti na svojoj stranici. Ja sam bacila ambalažu, a čekam sa Amazona da mi stigne ova nova flašica, pa ću vam je svakako pokazati. Znači, nemam to da vam pokažem, a ostalo, sve što ja radim sa svojom kosom, mogu i da vam pokažem. Prvo i osnovno, ja koristim organske šampone. Ovo je šampon Sante, ali je za celu porodicu. Znači, u momentu kad je meni to počelo da se događa, meni su predložili da ja koristim blage, što blaže šampone, tako da sam ja uzela ovaj koji fantastično miriše. Kao što vidite, evo ga, ovde piše da je bio. Znači,
koristim i od kompanije Alverde neke, ali trenutno koristim najviše ovaj. Što se tiče regeneratora za kosu, to je izvor, znači ako kupite neki regenerator, morate da proverite sastav, jer to može kao i šampon da bude izvor raznoraznih stvari koje ne treba da budu na vašoj glavi. Jer preko temena glave vi u organizam, znači sve ono što namažemo na našu kožu, to za neverovatnih 30 sekundi, 60% toga ulazi u naš krvotok direktno, bez obrade, bez ikakvih, znate, mi kad jedemo, mi imamo sistem za varenje, pa tu imamo, ne znam, jetru koja to sve prečišćava i tako dalje. U ovom slučaju mi to nemamo. Znači, kozmetiku koju koristimo, da li to bila dekorativna kozmetika za šminku, znači kad pričamo za šminkanje ili kozmetika za ličnu higijenu, to direktno ulazi u krvotok. Tako da sam ja skoro otkrila jedan koji mi jako dobro radi ono što ja hoću, znači mogu da raščešljam kosu. U pitanju je Alverte kozmetika na bazi kokosa. Znači ja ovaj regenerator obožavam. Ne znam zbog čega, ja sam to ranije kupovala u Beogradu, sad sam ga kupila, vidite, ovaj je nemački, dok sam bila u Nemačkoj i imam utisak iz nekog meni nepoznatog razloga, možda je to jel neki moj, da kažem, onako nekom ne, ne ili su oni poboljšali kvalitet, moguće je i to, jer oni vrlo često poboljšavaju kvalitete svojih proizvoda. Mislim da je da je ova bočica koju sam kupila najkvalitetnija do sada. E sada, kad mi je počela da opada kosa, ja sam se koristila jednim trikom za koji ja znam odavno. U opisu videa ću vam ostaviti post sa mog bloga koji sam ja pre 2, 3, možda i više godina napisala baš na tu temu opadanja kose. Vi znate ono, s jeseni, s proleća kosa zna da, ali se to vrlo lepo obnovi i nije tako, da kažem, strašno, ili se malo ošišate ili nešto uradite pa to stane. Ja sam tada te probleme rešavala tako što sam eterično ulje lavande stavljala par kapi u šampon i time prala kosu. I to mi je savršeno, da kažem, na neki način zaustavljalo sve to. A sad sam našla kombinaciju. Kao što sam rekla, ja imam tanku kosu koja je masnijeg tipa. I šta sam sad ja uradila? Znači, kako sam istrenirala kosu da je što manje perema, da bude čista. Dakle, ovo je maska H Clay od profesora Stojiljkovića. Vi kad otvorite, maska je poprilično suva. Ovako. I vi to sada, samo da vidim, da li... Da, mi smo to skoro... Da, evo ga, izlazi. Dakle, mi, pošto i suprug i ja koristimo, zato kaže mi, znači, to se utrlja u koren kose i to bude poprilično suvo. I sada, kad perete kosu, prvo morate dobro da utopite, znači da natopite, ja utopite, da natopite koren kose sa vodom, pa tek onda da perete. Znači da prvo to lepo natopite, da onako lepo istrljate, pa tek onda perete vodom, pa onda stavljate šampon. E sad, ja sam našla jedno ulje. Ovo nije organskog porekla, pokušala sam da nađem organsko, ali vi ovo možete da napravite sami kod kuće, reći ću vam kako. Ovo je ulje belog luka. Ja ovo ulje stavljam na krajeve kose. Zašto? Zato što vama kad kosa opada, vama su prvo umrtljena kosa na krajevima. I kad se vi ošišate, na primjer, vama kosa nekad prestane da opada. To je zato što jednostavno dlaka je pri kraju uvek najtanja i najslabija. Zato i procveta nekad kosa i zato treba da se skraćuju ti krajevi. Ja sam shvatila koristeći ovo ovo ulje sprečava opadanje kose. Što se tiče mirisa, znam da ćete me to sigurno pitati. Odmah da vam kažem, nema neki miris. Znači, apsolutno se ne osjeća miris belog luka, niti kad operete kosu, ja mirišem na ovaj šampon koji po mom mišljenju fantastično miriše. E sad, ako ne možete da nađete ovakvo pakovanje, možete da napravite na sledeći način. Znači, uzet ćete nekoliko onih češnjeva belog luka i onda ćete u onu posudicu, znate ono što se izgnječi, kako da kažem, jel? Taj beli luk, i idete, znači na jedan čen, manji čen belog luka, ide jedna supena kašika maslinovog ulja. To ćete sve da stavite u jednu teglu, znači staklenu teglu, i da stavite u frižider na jedno 2 do 3 nedelje. I tad naravno procedite kroz gazu i imat ćete
kako se zove, ovo ulje. Ja sam našla u prodaji, nisam našla organsko, moram da priznam, tako da ranije sam ovo pravila, a sad, pravo da vam kažem, bila sam u nekim obavezama i prosto nisam stigla, a i nisam stigla 2, 3 nedelje da čekam, jer je situacija sa mojom kosom bila, po mom mišljenju, dramatična i ja sam to htela da prekinem, zato sam kupila. I mogu vam reći da ja lepo natopim krajeve kose, pošto ne mogu ovo, možete, ukoliko imate suvu kosu ili normalnu kosu, vi ovo možete da natopite u koren kose i bit će vam mnogo, da kažem, delotvornija maska. Međutim, ja obzirom da imam masniju kožu, ako napravim neko pakovanje sa uljem, meni je za 2 dana posle kosa katastrofa, a to bude onako beživotno i kad je operem, nemam utisak da je totalno čista. E, zato je ova maska, kako se zove, zato je ova maska na bazi gline za mene spas. I nešto što ja preporučujem apsolutno svima, ako imate suvu kosu, ne baš, zato što mislim, ne znam, nisam upoznala nikog sa suvom kosom koji je ovo probao, pa da mogu da vam kažem, ukoliko ste vi korisnica ili korisnik ove maske, imate suvu kosu, ja vas molim da ostavite komentar ispod videa, jel? Pa da ljudi mogu da pročitaju ako nekog interesuje. Ono što ja smatram, ovo je fantastična maska za masniji tip kože, glave, jel? I šta sam još htela da vam kažem? Moj suprug, rekla sam u prethodnom videu kad sam pričala o proizvodima na bazi gline profesora Stojiljkovića, moj suprug ima vitiligo. I na određenim delovima na temenu ima takozvanu seboreju. Njemu se pojavljuje tu na ivici, dakle to nije non stop, to nije uvek i to on poprilično drži pod kontrolom, a od kad je počeo ovu masku da koristi, kod njega je situacija pa recimo za 80% bolja. Znači povremeno se sad to pojavi u situacijama kad ima neku stresniju situaciju na poslu, pa to kao odreaguje na narednih nekoliko dana, ali od kad je ovo počeo da koristi, on tih problema više nema. Naravno, vi na mom blogu imate raznorazne prirodne maske, znači recepte za maske koje ja koristim i koje su meni zaista mnogo pomogli. Ja ću u jednom momentu, pošto sam ja još uvek pod terapijom, meni se kosa, kao što vidite, mislim, poprilično oporavila, posle tog opadanja i svega, ja ću sačekati još malo da isprobam, imam znači serum koji želim da vam pokažem i naravno suplementaciju koju mi je lekar prepisao da uzimam, a odnosi se na nokte, na kosu i na kožu. I mogu vam reći, svako jutro uzimam, ako me pratite na stranici Facebooka, ostavit ću link, znači to je stranica, znači ne moj lični Facebook, nego stranica kojom ja, da kažem, pokrijem ove teme kojima se bavim ovde na YouTube kanalu, tako da možete da odete da vidite o čemu se radi. Znači, to je dnevnik jedne, da kažem, moderne mame. Znači, tamo razmenjujemo iskustva, šta kuvamo, kako se negujemo. Znači, ima tu raznoraznih pitanja i saveta i kada su deca u pitanju. Tako da, ukoliko ste roditelji ili ukoliko imate interesovanja kada su teme koje ja obrađujem u pitanju, možete i tamo da vidite koje postove ostavljam. Znači, ja sam tamo više puta objavljivala i maske sa bloga za kosu, koje vi možete da, naravno na blogu vam je sve to dostupno. To su stvari koje sam ja u principu isprobala i shvatila da ukoliko imate tanku kosu i masniji tip kose, koja se brzo masti, sve je to meni pomoglo da ja dođem do toga da ja 2 puta nedeljno perem kosu i da ta kosa izgleda sveža, čista i da ja recimo drugi, treći dan mogu da imam puštenu kosu, ne moram uvek da je podižem. Doduše, ja kad snimam video, vi me mahom vidite sa podignutom kosom, jer u kućnim uslovima ja uvek nešto moram da radim i da kuvam i oko dece neke stvari da završavam, tako da mi je mnogo lakše da podignem kosu, ali u nekim normalnim situacijama ja imam i puštenu kosu, mnogo više nego podignutu. Nadam se da vam je ovaj video bar malo pomogao. Kao što sam rekla, snimiću u jednom momentu o tom opadanju kose malo više, tačnije
to opadanje kose je prestalo. Znači ja sam to uspela da zaustavim. U stvari nisam, očigledno je opalo ono što je trebalo da otpadne, bar onako kako mi je Jerome rekao. I ono što želim da snimim video, to je oporavak kose posle tog opadanja i kako, pošto sam ja shvatila, znači tragajući za rešenjem koje je meni u tom momentu bilo potrebno, došla sam do toga da mnoge žene u menopauzi dobijaju taj problem, znači opadanje kose. Ja ću isprobati sve te proizvode koje trenutno koristim, a nisam ih pokazala, i reći ću vam moj sud i moje utiske. Odmah da vam kažem, svi su organskog porekla, jer ja zaista vodim računa i kad je u pitanju kozmetika za šminkanje, znači dekorativna kozmetika, i kada su u pitanju sredstva za ličnu higijenu, ja se trudim da to sve bude bio ili organskog, odnosno organskog porekla. Kao što znate, ako me pratite, ja svoju kozmetiku što se tiče nege lica i tela pravim sama. Obožavam prirodne maske za kosu koje mi pomažu. Onako, njih stavim jednom u recimo 2 nedelje, jer kad imate masniji tip kože na glavi, onda ne treba puno ni da natapate ulja i sve te maske, pošto to može da na neki način i pojača, kako se zove, da pojača sebum da luči i da vam kosa uvek bude masnija. Ono što ja svaki put uradim pred pranje kose, ja upakujem bar krajeve kose. Znači, koristim sad, maksimalno se trudim da koristim ovo ulje, znači od belog luka. Zato ovo mi je druga bočica po redu, zato što imam osjećaj da mi je kosa mnogo jača i mnogo kvalitetnija od kad to koristim, i moguće da je moj oporavak kose u suštini usledio zbog ovog, ali vidjet ćemo. Nekoliko dana sad ne koristim taj serum koji se stavlja u koren kose nakon pranja kose, zato što sam ga potrošila. Kažem vam, bacila sam ambalažu, jer ja zaista nemam potrošeni proizvod, i kod mene bi možda videli eventualno neki šampon, serum ili tako nešto. Ja sve kreme i sve ono što stavljam, što koristim za negu lica i tela, pravim sama, tako da ne verujem da bi vam jedan takav video na mom kanalu bio uopšte zanimljiv. Ono što kažem da sam našla letos i što je mene oduševilo, to je ova maska. Ja vam je od srca preporučujem, i kažem, snimiću vam o oporavku kose posle, kad imate tako neki stres ili ako imate neku zdravstvenu situaciju, ili zavisi zbog čega, kako možete da oporavite svoju kosu zdravim proizvodima. Ali to naravno u onom momentu kad moja kosa bude u fazi i u stanju, da kažem, koji se meni dopada, mada poprilično se oporavlja. Mislim, non stop mi ovako nešto, ja kad podignem kosu sa svih strana mi onem perca, što kaže moj sin, vire sa svih strana, zato što se oporavlja i raste nova. Ja se nadam da sam nekom pomogla što se tiče ovog videa. Znači, ovo su proizvodi koje ja koristim, plus oni, ostavit ću vam u opisu videa. Znači, imaćete link prema mom blogu gde možete da nađete prirodne maske za negu kose, i nadam se da ćete uživati u svim tim postovima i naravno u ovim informacijama. Kao što sam rekla na početku videa, menjam odjavu. Dakle, bit će budite mi lepi, negovani, a pre svega zdravi. Au revoir!